pre svega ja bih se zahvalio svim Piroćancima i Piroćankama koji su podržali našu klubsku listu. Moram reći da ovog puta imamo 608 potpisa, hvala svima na poverenju i koji su došli da nam ukažu i čast i poverenje za potpisivanje izborne liste. Nakon prvog podnošenja izborne liste imali smo nekih tehničkih problema u domenu greške u matičnom broju zbog kojih je lista pala, takođe glasači su se neki javili koji su bili iz druge lokalne samouprave, tako da su to jednostavno normalni znaci zbog kojih u skladu sa zakonom lista nije prošla. Sada smo već obavili sve u skladu sa zakonom i podneli po drugi put ovu listu za izbore. Zalagat ćemo se za vladavinu prava i meritokratiju u skladu sa ustavom naše zemlje, celovitosti i suverenitetom naše zemlje, tako reći i u skladu sa zakonom o lokalnoj samoupravi. Ono što želim da kažem da ova koalicija predstavlja jedan kamen u političkom mozaiku Pirota, kao što znamo, bez jednog kamena nema ni lepe slike bez neka.